Ajde. Robi, njen pora, kao i one. Nisi pojel. Čekaj da se zove, ti si pojel. Pukne ovo! Kupite noge! Bole ruke moje! Ovo što ne je bilo, a malo je. Evo ti ovdje. Sad nađe pravila skreća. Ne spio, mogu malo, ne možete ne. Ko zvon? Zvon me nije. Ja neću da je mene kućni ule. Dosta mi je bilo više.